Jeziva prognoza o Nenadu Aleksićuša. Bivša reality učesnica ga ocrnela, potkrila šta ga čeka u budućnosti. Žana je ovim rečima šokirala mnogi. Bivša reality učesnica Žana Omnija rešila je da skroz raskrinka Mionu Jovanović i njenog dečka Nenada Aleksićuša, te je dala svoj sud o njihovom dosadašnjem odnosu. Ona tvrdi da će Miona da završi u ludnici i da Ša samo koristi kako bi napredovala u karijeri, te i da sa njim ne planira da pravi porodicu. Ispratila sam dobro šta se trenutno dešava sa Mionom Jovanović i Nenadom Aleksićem Ša i ništa me nije iznenadilo. On će na kraju da završi u ludnici zbog nje. Koliko mogu da vidim, Miona je ta koja non stop pravi probleme. Ako su zajedno ušli da zarade novac, onda ona ne treba da umeđu vremenu da mu nameće to da nije trebalo da ulaze zajedno i da je sve greška. Nadam se da će Ša biti pametan, da neće bežati i da se neće okolo zaduživati. Mioni odmah mora da objasni gde su došli i zbog čega. Meni je svakako malo žao Ša. Ona njega samo koristi i ne planira koliko znam da mu rodi dete, rekla je Žana. Podsjetimo, u toku emisije nominacije u realitiju Elita 8 Ukućani su se našli pred teškom odlukom. Da li će nominovati Slađu Lazić Poršalinu ili Nikolu Škaradića? Naime, Nenad Aleksić Ša i Miona Jovanović su ti došli na red da saopšte svoje nominacije. Reper je izneo svoje mišljenje o dvoje nominovanih učesnika, ističući Nikolin stil i odnos prema ostalima. Ipak izrazio je zabrinutost zbog Nikoline tempirane bombe i prepoznao je potencijalni fitilj koji bi mogao da se upali. Miona Jovanović je također izrazila zabrinutost za Nikolom, primetivši njegovu potencijalnu, kratkotrajnu narav, te prednost dala cimerki.